Želim da iskoriste priliku da svim prosvetnim radnicima, da kad kažem svima, mislim bukvalno na sve i onima koji se bave našim decu u vrtićima i učiteljima i nastavnicima u osnovnim i srednjim školama i profesorima na višim školama i fakultetima, dakle da čestitam najveći srpski praznik Svetog Savu. Takođe želim da čestitam svima vama nagrađenima. Ovo jeste zaista veliko i svojevrsno priznanje grada Pirota za vaš uloženi trud. I veoma mi je drago što se danas u svim prosvetnim ustanovama na jedan srećan i edukativan način obeležava značajan praznik Svetog Save, jer stalno treba da ponavljamo značaj i ulogu Svetog Save za čitavu našu Srbiju, za obrazovanje, za kulturu i za mnoge druge oblasti gde je Sveti Sava dao svoj doprinos. Nama, odraslima, to ne treba objašnjavati, ali decu treba učiti, obrazovati, jer će ona sutra učiti neku drugu decu. Mi iz lokalne samouprave, to takođe čini mi se vama ne treba da ponavljam, trudimo se da sva deca i u osnovnim i u srednjim školama i u vrtićima idu u objekte kvalitetne, dobre, da imaju dobre uslove za rad, takođe i vi prosvetni radnici. Dugujem takođe zahvalnosti Kancelariji za javno ulaganje Vlade Republike Srbije, s obzirom da nam je dosta pomogla u obnovi nekih objekata, kao što je osnovna škola 8. septembar, osnovna škola Sveti Sava koja je doživjela potpunu rekonstrukciju, bit će još ulaganje u osnovnu školu 8. septembar, škola Mladost takođe rekonstruisana, očekujemo izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost i naravno očekujemo jednu veliku i obimnu rekonstrukciju gimnazije. Još jednom da ponovim, čestitam svim nagrađenima priznanje, očekujem da prosvetni radnici koji nisu do sada dobili priznanje, da im to bude neka vrsta izazova i da u budućem periodu i oni dobiju priznanje. Hvala vam još jednom za napor koji ulažete u obrazovanje naše dece.